Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, čuvari formule. Aleksis Manenti, Radivoje Raša Bukvić, Ognjen Mićević i Jovan Jovanović. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Muzički gosti, Proto, Tip. Sada naš čuvar formule, vaš domaćin Ivan Ivanović. Dobreče, dobreče gospodine Bane, kako ste? Jeste dobro? Veliko poštovanje. Drago mi se picnuo. Inače, da znate, kad Bane ima žuti duk, se znači da se picnuo. Od čega da počnemo? Pa ovo nisu vesti iz sporta, ali na neki način vezano za sport. Autobus judo kluba Crvena zvezda skliznuo sa puta, ali nekim judom svi su prošli bez povrede. To je ovaj... Odmah ja, fora je ušla zato što se niko nije povredio, sve je prošlo kako treba. Verovatno im je sada jasno zašto su onoliko vežbali padove. Tako da je velika podrška za vas i drago mi je da ste svi dobro. Eto, to je, ovaj, je veoma važno. Deca od najranijeg uzrasta treba da budu fizički aktivna. Realno svi smo tako odrasli. Aj po pivo, aj po pljuge. Aj po pivo, aj po pljuge. Tako da je, tu ne vidim... Pre neki dan sam razmišljao o tome. Ja ne samo sam morao da idem i po pivu i po pljugi, nego sam morao da donesem 6 zelenih flaša čaleta. I to mladi ne znaju, u to vreme se smatralo zelena flaša je kontrolna, kao s tim pivom je sve u redu. Ali svaka gajba imala je po jednu zelenu flašu. Tako da ja ne samo što sam išao kupujem pivo i pljugi, nego sam morao premeštam gajbe da tražim zelenu flašu. Da... Zamislite danas dete od 9 godina duđe, kaže da ćete mi 6 piva i pola boksa plavog besta. Tako da... Da, ba, reci, a? Nudio prostitutki pare da ima seks sa njim i njegovim ponijem. Evo, Bane pita, može u pola cene samo s ponijem? Naslov mnogim domaćicama sočivo ispadne bezukusno jer ga ne posole na vreme. A najvažnije je da ga ne solite dok je u oku. Važna vest, sela u Srbiji dobijaju pokretne ambulante. Tako da ambulante uvek ima, samo se ne zna gde je. Tako je... Kakve prijatelje treba da ima svaka žena? Ako je udata, najbolje impotentne gej prijatelje. Jesam pravo? Znam, ti ćeš da nasedneš na to da je dovoljno da prijatelj bude gej. I veruj mi. Želimo da budemo sigurni. Patrijarh Porfirije je osveštao Zemunsku gimnaziju. Tako da sada ko ponavlja razred ide u pakao. Kolaps u Beogradu, centar paralisan. Na mostovima vozila mile. Zapalio se autobus na liniji 704, na liniji 77. Autobus izleteo na trotoar. A izbori su 17. decembra. Jedno zanimljivo istraživanje. Srbija je na prvom mestu po broju razvoda u Evropi. I posle kažu da nismo slobodarski narod. Ajmo se zezamo. Vi ste ova generacija koja se slabo razvodila. Vi nas tako... Ali razumete, mi sada... Ja već pripadam toj generaciji koja se razvodi najnormalnije. Ja, malo mojih prijatelja se nije razvilo. Zato što si mlađi od mene, tek i čeka razvod. Ali šta je fora? Ja preporučujem sada ljudima da prvi... Bukvalno treba da traže partnera do 40. godine i partnera posle 40. godine. Ako me razumete. Dakle, mladi sada kada se venčavaju treba da znaju da je to samo do 40. godine. I tako da prave svoje planove. Nema nikakve šanse da ćete ceo život da ostanete sa tom osobom.
Ne, nema šanse, ozbiljno. Da, ali vidite, ako vi znate sve, vi sad birate partnera, dobro, ovo će bude cool do 40-te, onda biram novog partnera, normalno. Ja znam, vi sad mislite da sam ja budala, ali vidjet ćete za par godina. To je to. Kakve su šanse da ćete na isti način da se razvijate, napredujete u životu, da odgovarate i dalje jedno drugom, da vam seks bude dobar 40 godina? Pa nemojte me za***ti, molim se. Budimo realni. Budimo realni. Lekari otkrivaju šta deluje kod mamurluka, a šta ne. Naprimjer, svinjo, opet si se napio, ne deluje nikako. Nikako. To nije put. Otkrite kakav je muškarac u krevetu samo na osnovu imena. Siniša Mali je sigurno oduševljen naslovom. Baš me zanima u mom slučaju kao kakav je u krevetu Ivan Ivanović. Dosadan. Bez ideja. Isti u prvom i u drugom delu. Poturili babi hašiš da odnese unuku u zatvor. Strašno. Da baba zbog malo hašiša odnese unuku u zatvor. Naučnici... Naučnici presreli signal kojem je trebalo 8 milijardi godina da stigne do zemlje. Signal kaže, dinosaurusi, pazite, stiže kometa. U Beogradu u Botaničkoj bašti otvoren je hotel za pčele. Hotel je okej, ali usluga užas, jer u hotelu rade trutovi. Deca na... Deca na rođendanu u Beogradu jela mafine u kojima su bile žice, pa završila u bolnici. Roditelji prosto nisu znali da treba da naruče bežične mafine. Ne znam da li ste ispratili ovaj slučaj. Ok, bio je rođendan, bili su mafini. Deca su jela mafine i onda su odjednom deca počela da imaju žice u stomaku. Ispostavilo se da je ukras na mafinima žicom bio povezan za mafin. A proizvođači se vade tako što kažu da na onoj etiketi na mafinu piše da nije sve jestivo u mafinu. Ok, tako da... Ne znam sad šta da kažem, još jedna stvar o kojoj treba da brinemo kada dovedemo dete na rođendan. Ako su mafini otpakovani, nemojte da ih jedete uopšte, tražite deklaraciju da vidite da li je sve jestivo. Ok, možda ima neke žice, nekog uranijuma unutra, ko će ga znati šta sve možda pomogne. Sram vas bilo, bre. Znači, neverovatno, majke mi. Izvinjam se, ovo je humoristička emisija. Zašto je plavi patlidžan dobra zamena za meso? Jeste samo kao emotikon. Koja odjeća nas čini debljim i nižim? Svaka. Svaka. Nema šta nisam probao. To je to. U Kraljevu na 5 lokacija postavljeni merači kvaliteta vazduha. Postavili bi i u Rumi, ali nema 5 lokacija. Preminula osoba koja je presađeno svinjsko srce. Svinjsko srce po navici nije izdržalo novembar. U... Gledamo zanimljive činjenice. Ceo svet ide u lošem smeru, što je jedinstvena prilika da i Srbija ide u korak sa svetom. Aleksandar Vučić sebe poistovećuje sa Srbijom, što znači da i njemu pravi problem južna pokrajina. Predsednik Vučić je protekle nedelje otkrio da je izgradio 1440 mostova, a do danas je taj broj verovatno došao i do 2000. Životinje mogu biti alergične na ljude. Svinjama, recimo, vreme alergija kreće u novembru. Čerofobija je iracionalan strah od zabave. Osobe koje imaju čerofobiju se najsigurnije osjećaju dok gledaju prvu televiziju. Vest, raketa pala u blizini egipatskog letovališta na Crvenom moru. Poginulih nema, ali popusta će valjda biti. Ne znam da ste primetili ga. Znači, Egipat je potpuno ludilo i puno je srpskih turista. Pričao sam već o tome. Napad Ajkule, Srbi ne odustaju. Drugi napad Ajkule istog leta, Srbi ne odustaju. Raketa, Srbi pitaju da li je dodatni popust. Zovite. Nema, nećete nas otirati s mora, to je to.
Donald Trump pomešao Orbana i Erdogana i dobio Erdobana, Turčina koji voli guloš. Veliki naslov, makljaža na sednici albanskog parlamenta. Jer da ima Fljora i Vjosa, bude i makljaža. Normalno. Gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 3. novembar 2033. godine. Srpska napredna stranka u ovogodišnju izbornu trku ulazi sa sloganom Srbiji su potrebna nova lica i kandidatom za predsjednika Tomislavom Nikolićem. Ovog puta Tomislav Nikolić biće nasmejan, rekli su iz SNS-a. Aleksandar Vučić je zvaničnom državnom ceremonijom u tržnom centru Galerija preuzeo glavnu funkciju u državi, glavni baja Srbije. Na funkciji glavnog baja u Srbiji Aleksandar Vučić po ustavu ostaće onoliko koliko se njemu dopada. Aleksandar Vučić najavio izgradnju mostova koji će spajati već postojeće mostove. U deficitu smo sa rekama, tako da je ovo jedini način da se izgradnja nastavi, poručio je glavni baja Srbije. Nakon što je pre 10 godina pokrenuo trend nošenja dve različite cipele, ministar za ugradnju i saobraćaj Goran Vesić na jednom gradilištu pojavio se sa pantalonama preko glave. Prepoznali smo da je on, jer je malo virio krošlic, ispričali su radnici na gradilištu. Nakon što je snimljen film o svim pevačima i bendovima u Srbiji, red je došao i na OK Band. Film će se zvati OK Film. Gledali ste vesti koje će biti. Sara Jo napunila 30 godina, ali još uvijek je Stara Jo. Sreća rođendan Sari, da, to je prvi put je bila kod nas kad imala 18 godina. Nešto, uvati me neki strah kad budem radio poslednju epizodu da Sara Jo neće moći da hoda ako bude došla kao muzički gost. Koliko li će ona da ima te godine? Ne vezi. Kapiraš o čemu pričam. Vas boli uvo, vi svako sedite, bit će... Mene će valja neko da donese, ja sam zvezda, bit će onaj ovde na... Ti ćeš da me doneseš na markira, tako? Ali da li će Sara u 80. godini moći da peva, to je pitanje. Elektra Elit izjavila, imam seks samo uz cecine pesme. Nadam se, ne uzličiš na mog oca. Ali... Ok, vidim da ovo je izazvalo neku kontroverzu među vama. Pa da vidimo koji su to naslovi cecinih pesama s koje bi Elektra mogla da vodi ljubav. Neću dugo. Koža pamti. Bruka. Prođi sa mnom kroz crveno. I pustite me da ga vidim. Zanimljive vesti o Jet Setu. Kažu, Jelena Rozga za svadbu uzima 6.000 evra. Cetinski uzima 10.000. Ja uzimam 20.000, Anja još skuplja pare. Gledamo Dnevnik malog Aleka. Dragi dnevniče, radili smo na fizičkom most. Ja sam napravio 1440 mostova. Lako je ako nemaš kičmu. Išao sam u neke emisije da pričam kako nam je škola super. Baka mi kaže da sam kao Milje, stalno sam na televizoru. Učili smo iz geografije o klizištima i bilo mi je jako zanimljivo. Srbija ne sme da stane. Stric Mile je prošetao školskim dvorištem i neki prvak mu se javio sa Jess Lopov. Takav je stric Mile, zna ga i staro i mlado. Sve u svemu, stalno neki problemi. Da. Određeno je koje boje će biti listići za izbore 17. decembra. Samo da bude što manje belih. To je jedino važno. Velju Ilić je uvela zmija. Sigurno grozno iskustvo, ali izguraće zmija. Pozdravimo i Velju ovom prilikom, daleko bilo da navijam za zmiju, a ne za Velju. Nikako, da. Premijerka Brnabić bila je na polaganju kamena temeljca za deponiju. Srećom nije bilo usmenog, pa je položila. Mm.
Da li nakon buđenja odmah trljate oči? Samo ako ugledam neku baš, baš nepoznatu ženu. Onda... Dijana... Dijan Tomašević je izjavio, od monaha sam saznao da je Aleksandar Vučić najveći ktitor još od kralja Milutina, a niko jače nije lupio od Dejana još od kad je Dragutin pao s konja. Vladičin... Jedna lepa vest. Vladičin Han pred izbore dobija i prve semafore. To umjesto Cineplexa. Dobro, kao što sam rekao, raspisani su izbori za 17. decembar i to je naravno poziv za mene da, šalim se, poziv za mene da pozovem vas da izađete na izbore, što tradicionalno radim već, čini mi se, 10 godina, ako se ne varam, ili možda malo kraće, ne znam, koliko je 10 manje 2? Pa, u to ime. Da, vreme je za žurnal, svi joj znate o čemu se radi, to mi ga pratimo, hvalimo, volimo ga, ljubimo ga i želimo mu brz oporavak. Predsednik Vučić je na stanici Prokop prvi put probao kiselu vodu sa limunom. Svega ima, predsedniče. Oduševit ćeš se kada vidiš da postoji ćufte u Lepinji. To se zove hamburger. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio, uskoro očekujemo veliku posetu iz Evropske unije, verujem da će to biti sastanak na najvišem nivou. Tako je, predsedniče, dočeka ih na Prokopu, najlepšoj stanici u Evropi, a ima i kisele vode sa limunom. Predsednik Vučić i Srpska napredna stranka su odabrali slogan za izbore, Srbija ne sme da stane, jer je naš predsednik od ekonomskog tigra sada Srbiju pretvorio u ekonomsku ajkulu. Da. I dobro, pre nego što dođemo do dela sa gostima, na redu je Biser nedelje. Velika je konkurencija uvek, ali ovaj put sam izabrao nešto iz naše kuće zato što je moje čvrsto uverenje da mi moramo stvarno budemo na vrhunskom nivou ako mislimo da predstavimo sebe kao neke vrhunske medijske radnike i tu nikad nema opuštanja i tu svako mora da razmisli dva puta pre nego što nešto kaže ili uradi, osim mene naravno, jer ja ne radim u ovoj kompaniji. Jer sam ja komičar i mogu kako hoću, ali oni koji nisu komičari bi trebali pojedu računa. Dakle, naslovna stranica dnevnog lista danas. Zbogom Matthew Perry je glumac koji je potrošio 9 miliona dolara pokušavajući da ostane trezan. I stvarno nije lepo kad neko umre da se ovako piše o njemu i to nam svima stvara strah meni. Recimo, ja sam rešio da ne umrem nikada, da ne bi morao da čitam ovakve gluposti o sebi. Tako da... Ja očekujem stvarno od svih nas da budemo ono kao, ima šta se kaže on čoveku. I osim ovoga i znam da su svi već iskritikovali na društvenim mrežama i tako dalje, prošlo je veoma zapaženo, ali eto, voleo bih da mi koji radimo, stvarno ne radimo ovde, ne mogu kažem mi, jer oni misle da ja nisam oni. Ja znam da ja nisam oni, ali nije ni da sam ovi, tako da sam nekako... Ali ajde, kao sad smo tu svi zajedno i svi zajedno treba vodimo računa ovakvim glupostima. Večeras imam sjajne goste, sa nama su Aleksis Manenti, Radivoje Raša Bukvić, Ognjen Mićović i Jovan Jovanović, odmah posle reklama. A zabavlja vas bend Dane Štajdohar. A ostanite sa nama. Ali voliš da popiješ, pojedeš, ideš u kafanu. Da, tako pa da. 50% Srbin nema greške. Nema greške. Toliko je sve lepo i toliko mi je divno. Kad sam izašao, poželao sam nekoga da zagrlim. Ja sam toliko pod utiskom. I sve smo dali što smo imali, to odgovorno tvrdim. Dobro će ti biti, Bijela će tu da radi s glumcima, da vidiš, malo ne moraš ni igrati. Je li istina da si smršao pre vremena? Ti ako želiš da igraš u ovom filmu, ti moraš da skloniš te obraze i taj podbradak. Našao sam svoje korene i našao sam druga familija. I kad su mi rekli da će onda igra, ja sam shvatio u stvari da će, da je Draganova želja da dovede zvezdu francuskog filma jako velika. Bilo je nešto egzotik, ne znam. Srbi su veoma egzotični u Evropi. Kako ću ja u Trebinje, pošto je bilo i ljeto. Čuo sam da nešto s devojkama nije. Najgore je bilo. Baby,
Dobro, večeras imamo super goste. Ekipa firma Čuvari Formule je obišla krug po Srbiji i bili su svuda i rekli su skoro sve što imaju da kažu u ovom filmu, ali naravno nisu rekli sve, to će se desiti večeras. Večeras stavljamo tačku na priču o tome, ali večeras sa nama prvi put na nekoj srpskoj televiziji jedan od glavnih glumaca u ovom filmu, Aleksis Manenti. Aleksis, dobroveče, dobrodošao u moj skromni šou. Ja ću malo da pričam sporije nego inače, ali ti govoriš srpski, je li tako to? Da, ja govorim. Hoćemo odmah da objasnimo ljudima kako je došlo do toga, s obzirom da to nije tako česta pojava da neko govori srpski. Da. Niko ne uči srpski bez razloga, to sam. Da. Šta je bio tvoj razlog? Pa moja majka je iz Beograda i ona mi je naučila kad sam bio mali, malo da govorim, da, i tako. Da možda se porazumeš sa familijom? Da, tako. Pa to ide dobro, mislim. Pa da, tako treba. I znaš sam negdje da si živeo preko puta kafane Mali Paris dok si živeo u Beogradu? Da, to je istina. Je li to uticalo na tebe? Da li voliš da popiješ, pojedeš, ideš u kafanu? Da, tako, pa da. Sve voliš? Sve. Znači 50% Srbin nema greške? Nema greške. Nema greške, dobro. Igraš... Igraš glavnu ulogu, jednu od glavnih uloga, ajde tako da kažem. Ne možemo reći da ovaj film ima klasičnu glavnu ulogu. Ali ti i Raša otprilike delite, vi ste dva glavna lika u filmu. Zanima me, kad ti se neko prvi put obratio sa idejom da glumiš u ovom filmu i da li si išta znao o toj priči? Ne, nisam nikad znao o ovoj priče. To sam upoznao kad mi je Dragan pričao o ovaj događaj, ali u Francuskoj se ne zna. Ne zna za to, da? Ne zna se. I onda, ja sam gledao filmove s Draganom kad sam bio mlad, volio sam Rane, Lepa sela, Lepo gore, gledao sam to sve, ali isto sam malo pogledao šta on radi kao reditelj, ali to je bio prvi put kao da se više interesiram na svoj posao. I tako, našli smo se u kafanu tu u Beograd, i tu, ja sam sedio tu, on je došao kao, a ti si Francuz, i on gledao jedan film što sam uradio, koji se zove Jadnici. Znamo svi to delo, da. Koji je bio u Kan. Ti si tu dobio nagradu, Cezar. Da. Eto, tek tako kao, malo si radio jedan film, pa... Da. Treba ljudi da znaju da si dobar glumac, mislim to. Da. I tako on je rekao, pa ti pola Francuz, pola Srbin, moraš s nama nešto da radiš. I to je baš za ulogu... Najbolje. Da, pa je li misliš da je to najbolja uloga u filmu? Pa svi su. Pusti sad to, realno šta ti misliš. Ne, realno... Jedna od najboljih uloga, ja mislim da je jako dobra uloga jer dajem... Pa ja igram, kad igram u Francuskoj, igram najviše ove loše uloge kao... Negativci. I to je prvi put da igram doktor. I zbog toga zahvaljujem Dragan da mi je dao kao dobar ulog. To znači da tvoja... Da, tvoja ova... Znači da tvoja srpska polovina u francuskoj kinematografiji donosi negativne uloge, možda. A ovdje u srpskoj donosi glavne. Tako je. Šalim se malo, ne verujem da je zbog toga. Ako postoji neki narod s kojim imamo tradicionalno prijateljstvo, onda je to francuski. Tako da uopšte ne mislim da to negativno utiče. Tvoj rođeni brat je lekar, ako se ne verujem. Da. Da li ti je on nešto pomagao u građenju lika? I da, puno sam mislio na njega kad sam igrao taj ulogu, jer on je malo slično kao ovaj doktor Matej. Ovi ljudi ko rade ove ozbiljne medicine, onda treba puno koncentracija i malo su kao autisti. Posvećeni samo. Da. Dobro, tvoj brat dobar kardiolog. Da, najbolje. Zaštekalo srce, išao bi kod njega nekog drugog. Da možemo te zovemo, ja sam tu nešto bez problema. Tri obroka pred kardiologa. Ma ne treba. Kad si upoznao srpske glumce, da li je to bio prvi put da radiš nešto sa srpskim glumcima ili si imao neka ranija iskustva? Napravio sam jedan kratki film ovde u Beograd sa Denis Murić, koji je bio on. I to je bila prva interakcija. Interakcija, da.
Šta si primetio i da li uopšte među glumcima postoje razlike? Sad mi ovde imamo uvek neka predubeđenja da su naši glumci ovakvi, a neke strane su možda bolji ili loši, nini bitno. Ali koji je tvoj utisak? Da li ste vi svi ljudi iz istog zanata, iste fele i nema nikakvih razlika ili ipak postoje? Pa ne znam, možda sam imao sreću, ali ovi glumci što smo radili zajedno za mene su bili jako, jako profesionalni i jako dobri. U Francuskoj je neka druga škola. Puno glumci ne idu u školu, mislim, za glumu na akademiju. I tu ima već više nešto profesionalno i isto ovde radu u pozorište i na filmove. Da. Ali u Francuskoj nije ovako. Više ako si u film, glumiš film. I ako si u pozorište, da. I to su dve svetove koje se ne menjaju. Ne sreću se. Da. Pa da li misliš da je za kinematografiju jedne zemlje bolje ili lošije ili nema veze da li se pozorište i film prepliču u smislu prilika za glumce? Kakav je krajnji doprinos kinematografiji te zemlje? Ja lično, moj utisak je da je izuzetno dobro što naši glumci rade jedno i drugo i verovatno im to pomaže u nekom krajnjem proizvodu. Ja mislim da to puno pomaže, da. Ja bih volio isto da mogu u Francuskoj da idem u pozorište i da radim, ali malo je teško, to su zatvoreni su više i kad igraš u film oni te gledaju kao nije on pravi glumac. Da, dobro, da. Sad mi je jasno o čemu se radi. Kako je prošla premijera u Parizu iz tvog ugla gledano? Uf, jako dobro. Jako dobro. Bili su... Nisam znao koliko ljudi će doći, ali puno je bilo. Puno je bilo. I ne, ljudi su jako volili film. I ja mislim u Francuskoj najviše su volili ovaj srpski deo film, nego francuski. Zbog čega? Zbog duhovitosti ili... Pa ne znam, nešto, nisu nikad to videli, bilo je nešto egzotik, ne znam. Srbi su veoma egzotični u Evropi, ja tvrdim to. Da nas treba posmatrati, znaš, to je vrlo, vrlo zanimljivo. Da li je ovaj... Da li ima neke sličnosti u tvom procesu rada glumačkog i u osobinama lika koji igraš od doktora Mateja koji je... Ipak neki osobenjak, malo pre si rekao, zatvoren je u svoj krug, ima samo taj svoj svet. Možemo da otkrimo i taj mali detalj da u sklopu svega ovoga njemu se rađa dete, njega on i ne odlazi da vidi. Da. Puno je posvećen ovome. Kakav si ti kao glumac? Da li tu imate neke sličnosti? Pa možda da, jer kad se puno radi i kad si u nekom, kad glumiš neku ulogu, onda si zatvoren i kad se vratiš doma, onda si malo ti treba malo vreme da se izvučiš i ponekad je malo teško. Šta ti koristiš kao instrumente da se vratiš u normalu iz lika? Da li imaš neki hobi, da li ne znam, pecaš, raziš čamac? Rakiju malo. Rakiju malo. Koja ti je omiljena? Koja ti je omiljena rakija? A? Dunja. Dunja, a? Moja isto. Ima nešto u Dunji? Ima nešto. Jel da? Ima srce. Ima srce, da. Dunja me vodi u neku poeziju, ja vodim na neko nebo deseto potpuno. Šljiva me vodi u agresiju, znaš. Dunja me vodi tamo gde treba. A Kruška mi ne vode nigde, ona me baci pod sto i tako. Što je, eto, i lozu da ne spominjem, ne znam, ili piješ lozu nekad? Ponekad, može. Znači, dobro. Znači, potkovan si što se tiče nasleđa, sve znaš što treba da znaš. Otvoren sam. Nemam šta ja te učim sad ovde, jel tako? To je to. Da li će film... Po tvojoj proceni imati neki značajan život u Francuskoj. I šta znači uopšte značajan život nekog filma u Francuskoj? Da li je to emitovanje na televiziji, dobar život u bioskopima, festivali? U bioskopu, ja mislim i nadam se. Sad čekamo malo distribucija u Francuskoj, ali mi imamo puno filmove, više od 250 svako nedelju film i to znači da mala je mesta za... ovaj film, ali nadam se da će biti, da. Pa dobro, da, s obzirom da se malo tiče i francuske, možda mu to pomogne da u distribuciji da bude zanimljivo. Večeraš je da ti prave društvo ovde i kolege s kojima si radio film, pa ako je tebi to u redu, pošto gost to mora uvek da odobri, da ih uvodimo. Ali pre toga, ako si saglasan, da pogledamo jedan kratak insert iz filma i onda ćemo da ubacimo njih. Permettez-moi, c'est l'anniversaire de mon père aujourd'hui. Voilà, monsieur. Quel âge fait-il? Il est mort dans les bombardements.
les Allemands ont bombardé Belgrade? Oui, eux aussi, mais il est mort en 1944, quand nous avons été bombardés par les Alliés. On dit de mon pays qu'on connaît 5 saisons. Printemps, été, automne, hiver et bombardement. À votre père et à votre nation. Dobro, vrijeme je da dovedemo ostatak ekipe, da ti ne bi sedao sam tu, da vidimo ko je njemu pomagao. No, mogu tako da kažem da su oni tebi pomagali? Pa da, jesu. Pa to, malo ćemo da ih isprozivamo, jedno kad oni sad dođu, mi se pravimo ludi kao nismo. Razumeš? Te naučim ja te srpske neke, znaš. Večera sa nama Radivoje Raša Buković, Ognjen Mićović i Jovan Jovanović. Momci, dobro reče, dobrodošli. Ja znam da i po starini, a i po važnosti ulogi u filmu bi Raša trebao krenem od tebe o razgovoru što se tiče vas trojice. Ali, pošto Ogi skida mrak večeras kad je u pitanju veče s Ivanom Ivanovićem, ja bih krenuo sa njim ako se saglasni. Prvo ti čestitam, odlična uloga, dobro si odigrao, komentari su divni. Kako se osjećaš, evo prošla je ta beogradska premijera? Ja znam da je film, već ste ga i vi videli, videli su ga razni ljudi, ali dok se u Beogradu ne odradi premijera, čovjek ne zna na čemu je to. Da. Kakvi su tvoji utisci? Hvala ti prvo, Ivane, za kompliment. Ja sam toliko pod utiskom, jurcam ovih dana, Niš, Novi Sad, dolazi mi klasa na premijeru, profesor, majka, baba, tetka. Znači, ja sam totalno ono, ne znam da je bilo. Tako da... Vidi, to će tako sad da izgleda zauvek. Znaš, to ti je... Ko zna, ne znamo, ali... Pa jedino ako prestaneš da glumiš, znaš to. Dobro, da, nećemo se sad to. Ali, pa ne, mislim da mi treba ono... malo da izmeditiram, da ugasim telefon i da shvatim šta se zapravo dešava. Pošto ja i dalje... toliko je sve lepo i toliko mi je divno da... 6 puta je pogledao film, pazi. On je 6 puta gledao film. Ali uvek ima nešto novo da se... To je super, Bjela ga je video 4 puta. Ne. 30. Šali se malo. Šali se, ali dobro, vidi, dobrodošao u ovaj svet uspešnih glumaca, znaš, to je ovaj... Hvala. Ja mislim da si zaslužio da budeš tu, ne bi sad mnogo da te ložim, imaš ti da radiš i da učiš i tako dalje, ali ovaj debut je prošao jako dobro i primećeno i nekako... Zaista si probudio ljudima neke lepe emocije svojom ulogom i čini mi se pre svega trudom oko te uloge koja je bio očigledana i posle ću te pitam nešto što imam informacije. Hvala ti, hvala ti. Da pređemo na pravog glumca. Šali se. Izvini, šali se. Raša, ti si rekao da će ljudi koji pogledaju ovaj film izaći iz bioskopa drugačiji. Ja potpuno delim to mišljenje, ali mislim da je bolje da ti objasniš zašto nego ja sad upamitam. Ne znam, znaš kako, kada čovjek kupi kartu, pod jedan treba kupi kartu za bioskopa, treba da se preveze, pa treba nađe parking, pa dok nađe parking, pa sedne u salu, pa sedne da gleda i na kraju počne film i on izađe isti. Ili poruka filma bude... ovo ništa nema smisla, ili život nema smisla. Onda smo ga zakucali maljem u glavu. A ovde je druga priča. Ovde uđe čovek, očekuje jednu turobnu, tešku priču, a onda dobije u stvari jedno polurešenje, jednu opciju spasa, jedan izlaz, jednu ljudskost koja, evo, ne znam, ispravite me ako grešim, sva trojica, ali mislim da ovaj film jednostavno da jednu onako komprimiranu, pametnu, lepu porukicu lepote i ti nekako izađeš ponosan. Meni je bilo interesantno, ja sam kad su me pitali, ja sam rekao da ljudi kad izađu s ovog filma, idu da zovu svog ortaka da odu na piće, dođu kući i zagrle jako decu, vole ženu u kolima na putu do kuće više nego inače. Nekako mi se čini da, to je bio moj glavni utisak. Ja kad sam izašao, poželao sam nekoga da zagrlim. Možda je to sad neki kretenizam moj, neću da ulazim mnogo u to, ne kažem da sam ja primjer, ali da izvineš ti. Ja ne mislim da ljudi treba mene skroz da slušaju, ali ja sam se tako osjećao. I brzo mi je prošao film,
Što je vrlo zanimljivo s obzirom da nema pucanja, eksplozija i šta ja znam. Nema, ovo je... Ratatatata, znaš, svega onoga što ubrzava vreme u jednom filmu. Nema, ovo je... Ja se slažem s tobom ovde, gledajući tri mlada naučnika i jednog koji je stariji malo, ali koji je u problemu, njih sve vreme dotiču neke sestre, dotiču ih ljudi koji im daju koštanu srž, krv. I jednostavno ta neka vrsta simpatije prema drugom se forsira ovom pričom i mislim da je ovo pravi jedan onako ljudski emotivan film i mnogo sam srećen što sam imao prilike da branim ovaj ime čoveka koji je postojao i koji je eto zadužio našu nauku, a o kome do danas znamo jako malo. Da. Zanimljivo je da on nije bio ozračen, je li tako? On je ovde u filmu ozračen zbog dramatizacije, ali tako je. U realnom životu on nije bio ozračen. Nije, ali bio, on je bio pozvan na odgovornost jer je on pokrenuo celo istraživanje. I sad su tu razne spekulacije da li je on pravio nuklearnu bombu ili nije. Ja moram da stanem u odbranu mog lika. On je istraživao nuklearnu energiju koja se može upotrebiti ili u pravcu proizvodnje, recimo, električne energije, kao što je slučaj u Francuskoj. Evo, kolega tako možda je, kaže, 3/4 električne energije Francuske se proizvodi od nuklearne energije. A drugi... Ček da ga pitam, ali imate i bombu ili samo... samo struje. Je vidi, kad već praviš, znaš, glupo je da, mislim... Da. Realno. Tako da je u stvari on je bavio se istraživanjem, ali je jednostavno to je moglo da se protumači na razne načine, znaš. Da, Jovane, prošli put kad smo se videli, ja mislim, ne znam koliko, par meseci je prošlo od tada. Da, maj, kraj maja. Da, ja sam ti rekao, vidimo se uskoro. Da. Prosto znao sam da ćeš ti početi ovde da dolaziš redovno. Kaži mi, tvoja uloga u ovom filmu, kao i Jogijeva, vrlo zanimljiva. Nekako, poznajući rad mladog Bilogilića, on uvek ima te neke likove koji, kakva god je priča, služe da nas raspolože u trenutku. Ako sam eto dobro skapirao, tako. Vas dvojica ste genijalno to odradili. Kako si ti to doživeo? Kako si došao do ove uloge uopšte? Si išao na casting ili... Da, to je negde bila i početna Draganova ideja da nas dvojica budemo ti koji će malo da rastereće. Da rasterete, da. Privilegija je, kompliment je dobiti ovakvu ulogu, dobiti ovakve uloge zapravo u ovim godinama, tako da mislim da smo se svim svojim sredstvima trudili da odgovorimo na zadatke i sve smo dali što smo imali. To odgovorno tvrdim. Kako sam došao do uloge, prošli smo 4 kruga castinga. Ja sam preko veze. Ja sam čuo da je on eskivirao prvo 3 kruga. Nije hteo dođi uopšte, Ognjen. To je istina. Da, Ognjen je imao nekih studentskih obaveza. Tu je Crna Gora uradila svoj posao. Da, ne dođeš ili da dođeš. Ja sam morao. Ti si morao, da. Meni nisu toliko vjerovali. Koji svaki čestiti Trebinjac, ti si morao prođeš sve faze. Ja sam sve faze prošao i drago mi je da sam ih prošao. I prosto, eto, kao što rekoh, privilegija, kompliment i mislim da smo dali sve od sebe, i tijelo i dušu. Kad smo kod tijela, je li istina da si se pitao kako ćeš s obrijanim nogama u Trebinji? Da je to bila glavna... Jeste, pa u suštini kad smo snimali ovu scenu sa radijom, se sjećaš i mislim, eto, gledalci koji su gledali će znati o čemu pričam, je bilo to da se ja popnem zapravo na neki, ne znam, na prozor. I u jednom trenutku ja sam zavrnuo nogu i onda su mi maskeri rekli, vidi se, Jovane. Tako je. I onda su me odveli u drugu prostoriju, ja sam morao da zavrnem pižamu i da mi obriju nogi. I onda, naravno da je moje pitanje bilo kako ću ja u Trebinje, pošto je bilo i ljeto. Kako ću ja u Trebinje s obrijanim? A dobro, ako može Nataša Ninković s obrijanim nogama, može ti što ima veze, nije... A tako? E pa dobro. Ali, ako se ne varam, tebi su radili jedan lep dezen, ovaj... Dovde. Stil, dovde. Pola, pola. To je predivno izgleda. Na jednoj nozi. Divno ga bilo. Obi. Pa ne, nisam dao jedno. Predviđeno je da nosi štucne i gaće. I onda izgleda sve kao da je ok. Je li istina da si smršao pre vremena? Pa... Da, zapravo... Goran Masker, Goran Ignjatovski, koga ovom prilikom pozdravljam, mi je u februaru rekao, ti ako želiš da igraš u ovom filmu, ti moraš da skloniš te obraze i taj podbradak. Ja sam to preozbiljno shvatio. Ja sam onda došao u maju na neku probu maske i on se zabezeknuo jer sam ja previše smršao. Onda me bijela tjerao da idem zapravo da jedem neke nezdrave stvari, da se ja malo sad ugojim. Rekao sam, ne mogu stvarno. Pa šta kaže bijela, koje su nezdrave stvari?
Ja ne znam. Pa da ne reklamira. Dobro. Bila je neka brza hrana. Sve što jede Raša, na primjer, tako sam čuo. Nemo se ljutiše. Bjela kaže, Raša prepodne jede burek, popodne na dijeti. Ne znam da li je to istina. Evo ti potvrdili demantuju. Pazi, on je večito bio nezadovoljan. Kao, Bukviću, moraš malo da skineš te kile. Ne ide, ne ide. Gledam te, nisi dobar. Znaš, nije. A u stvari, ja sam smršao 12 kilograma otprilike. Međutim, naš širina ramena, kad me stave u ono, izgledam kao orman. Ne, nemam uopšte konturu. Treba da te snima iz profila da bi izgledao mršavo. Prilike. Ali nema, padne i onaj napred deo. Padne onaj napred deo, pa ti se napravi kao... Nema, ja sam siguran da nije do tebe. Nema, vidi, 100%. Pošto ne sumnjam, samo pitam da vidim. Misliš da sam ulogu izno iznutra? Pa ja mislim, svaki glumac ulogu nosi iznutra, to je neko moje. Ako si glumac i uloga ti zavisi od spoljašnosti, nešto nije u redu s tvojim glumom. Ili sa tom ulogom u kojoj se. Tako, zapitat ćemo se onda. Aleksis, kaži mi, ti nisi morao ni da smršaš, ni da se gojiš. Ne. Kako bi opisao saradnju sa Mladim Bjelogrlićem? Osim što, ako sam dobro razumeo, bilo je užasno važno da mu budeš prevodilac na snimanjima. Da. Osim toga, da li si primetio neki talent? Pa to je prvi put da radim sa jedan reditelj koji je bio glumac. I to je mnogo važno. I zbog toga on sve jako je precizan i odmah shvati gde idem, šta želim da igram. I samo malo, trebalo je malo, mislim... Bilo je jako dobar kontakt odmah i odmah smo se razumili gde idemo, kako ćemo raditi taj film. I isto svi zajedno smo znali. Mislim, to je bilo kao da je bilo... Kao da smo se znali dugo godina pre toga. Pa dobro, ja ne znam, sad verovatno nema ti taj feedback, ali mislim da publika to osjeća. Možda nema dobro da definiše, ali onako... Tih nekih 5-6 glavnih likova zaista deluje kao da vas je neko pokupio s neke ekskurzije i stavio film. Pa ne, čudno je, vidjet ćete kad budete gledali film. Film je u stvari tužan, ali nekako nije. Nije. Evo, to je sad najveći problem, čini mi se i vama, tokom svih gostovanja, da to objasnite ljudima i nama koji vas intervjušemo, koji smo gledali film. Ne bih rekao ljudima, idite da gledate jedan tužan film. Ne, ovo nije tužan film. Ja ne mogu da kažem ni u trenutku da je ovo je priča o teškoj situaciji gde četiri lika prolaze životnu dramu, hoće li preživjeti ili neće preživjeti. Ali mi u njima vidimo snagu da se izbore, da opstanu, da ostanu u životu. I ta borba u svakom od tih likova da preživi do kraja je ono što je lepo. U stvari, to je ta poruka. Znamo da će... U jednom momentu pojavljuje se naša divna koleginica Anse-ha, koja treba da da koštanu srž. Zaista divna koleginica. Predivna, da, koju pozdravljamo. Ne znam da li gleda Ivana Ivanovića. Ne, ja sam sigurno da ne gleda. Sigurno. E, sigurno sam da ne gleda, ali znam neko ko će da ju pokaže. Pa ćemo da vidimo onda. I sad u jednom momentu ulazi s jednom takvom dozom rasterećenja i osmeha u salu gde smo mi onako poluživi i ona otprilike daje sa raspoloženjem, u stvari nekako sa energijom šalje poruku pa i ja sam zdrava, ali ću ja umreti. Pa kakve veze ima? Kakve veze ima? Ajde sada ovo vreme što imamo, daj da živimo kao ljudi, kao čestiti, kao ponosni i dostojanstveni ljudi. I mislim da je to glavna poruka. Ta želja da se živi i ta želja u stvari da se opstane bez obzira na težinu situacije. Ja također to mislim jer me film zatekao nekim mojim, pošto imam tu blizu 50 godina i onda preispitujem sve u životu. Znaš, posebno preispitujem naše društvo. Šta je to u nama što nas uvijek dovodi do litice? Mi ne skočimo, okej? Često nas neko gurne, ali mi kao nacija dolazimo uvijek do litice. Znaš, došlo sam do zaključka da se mi uvijek divimo nekoj nevjerovatno fenomenalnoj smrti. A da ovaj film negde pokušava da te vrati, da shvatiš da u centru svakog društva treba da bude želja da se živi. Jedan fenomenalan život. Jedan fenomenalan život. Da to treba... Jer, znaš, kad god gledaš kao kogod je ovde kod nas neki heroj, taj je nešto časno poginuo, ostavi za sebe familiju, sve, ali on je poginuo časno da bi mu se mi divili vekovima ili šta već. I danas kad se dešavaju takve stvari, nekako uvek vidim natpise kao časno je poginuo. Znači, nigde nemaš priču o ljudima koji su časno živjeli za svoj narod i svoju zemlju. Mislim da mi to treba promenimo. Ovaj film baca svetlo na to. Ne kažem sad da će Srbi se promene zbog ovog filma, ali tu me je zateko nespremnog ovaj film. Eto, to sam teo kažem. Emotivno nespremno. Bukvalno nekako, sad ću zaplačem. Ova dvojica nešto. Sad ću zaplačem, opet se nešto desi što je inspirativno. I sada, pošto sam ja ovde
predviđeno je da ne trošim više od jedan minut na moje misli, ja bih pustio insert jedan ako je to okej okay svima. Apsolutno. Povezan je s temom. Izvolite. Il est mignon ce garçon. Mignon, mignon. Maintenant, il faut retourner dans votre chambre. Très, très sombre. Sombre. Oui. Et à plus tard. Effectivement. Šta bi mogu još da je plasiram na francuskom, nešto da je? Možda da je pitaš, jel osjećaš neko zračenje? Jeste li? Kako mi je bolje od ove krvi. Da se Ogi vrati. Da, Ogi vjerojatno mislio ću da izbjegne ovu... Ovaj... Ne, veš, ovo malo pre sam zbog Jovana ovu priču ispriča šta me muči. On voli ove moje momente. Da ne izneverim neku tradiciju koju nas dvojice imamo. Da. Ali ovaj, tri puta si izbjegavao casting, na kraju si završio tamo. Bilo problema nešto da, pošto si na akademiji, pa ne smije se glumi, ja ne znam, ja znam da to inače ponekad nije dozvoljeno. Ako ne smiješ da odgovoriš, da promenimo pitanje, nije. Kad završim master studij, onda mogu da... Šalim se. Ovaj, ovako je bilo. Mi na prvom času, prva godina, prvi čas, sedamo u krug, tu je klasa, tu je profesor Boris Isaković, profesor Miljan Vojnović i pričamo i kaže profesor Boris, ništa, deco, eto, da znate, samo ovaj, do treće godine nema ovaj rada, sem studentski filmovi. I okej, okay, dobro. I casting za ovaj film stigne tačno na kraju druge godine, na leto. I ja pošaljem profesoru poruku, profesore, kao pozvan sam kod Bijele da dođem na casting, jel mogu, divna je priča, važna, i šalje ovoliku poruku. Rekao ja, da, kao, Ogi, znam šta smo pričali, ali ipak mislim da niste još spremni, nešto može da... Mislim, ja stvarno verujem u tu neku metodu da... Jer dobro, što i u njegovu procenu, mislim. Što smo upisivali školu i tamo bruse naše samopouzdanje, da se ne desi da odemo na neki set i da nas neko potpuno poremeti. Šta je to? Sad bi volio mi objasniš ovo, uopšte mi nije bitno ko su akteri u priči, nego me zanima šta je to konkretno što glumca može da poremeti, na primjer, u toj fazi? Pa, šta je to što nemaš u drugoj godini, imaš u četvrtoj? Da može da dobije neku malo... oštriju kritiku na koju nije spreman, zato što nije razvio dovoljno samo dovoljno poverenja u svoj rad i u svoju veštinu, onda možda nije dovoljno izbrusio zanat, nije dovoljno trenirao. Možda upadne u kalup neki pa da ga posle zovu samo za to. A može da se desi da krene da radi mnogo i da ne završi nikad studij. Da ne završi školu. Da u 50. Da. I se nađe da ne može da ne znam. Da. Ko Gaga Nikolić recimo što je bilo strašno. Što je bilo strašno. Tako da, eto, profesor je rekao, mislim da i dalje morate da budete u školi, da se ne rastrčite, mi imamo još dosta posla. Ja sam rekao, pošto je Đole Vojvodić, koji inače moj prijatelj i bio je Bijeli prvi asistent reditelja, ja sam rekao, Đole, eto, meni je profesor rekao tako i tako, ja ga poštujem, ja ću da ostanem u školi, hvala ti puno, ali eto, ne mogu. Prošla nedelju dana, Đole opet zove Ogice, daj, brate, dođi da vidiš, da dođeš na casting, dobro će ti biti, Bijela će tu da radi s glumcima, da vidiš, malo ne moraš ni igrat. Ja rekao, dobro, pošto sam ja iz Podgorice, pa sa Đoletom se prebačim odmah ovaj na Podgorice. Slobodno, kao, Đole, vjeruj mi, hvala ti, ali ne mogu, hoću da ostanem vjeran svojoj kao izjavi, ne mogu, izvini. Prođe, tipa, pola mjesec dana prođe. Ogice, ajde dođi na casting, brate, samo da vidiš, da probaš malo, evo, šaljem ti scenariju. Ajde. Stigne meni scenariju, ja u učionici na akademiji, ono, do dva ujutru, čitam, pušim cigaru, čitam, završava se scenariju, ja... To je to. To je to. Ovo je nešto najljepše što sam pročitao u zadnje vrijeme. Sutra dan meni stiže poruka od Borisa, profesora. Ogi, mene je zvao Bijela. Znači, ovaj... Ogi... Bijela je obećao da će da pazi na tebe. Zvao me Bijela, nisam imao srca da ga odbijem. Eto, pođi. Ako dobiješ ulogu, nadam se da to neće uticati na tvoje školske obaveze. Ja odem na casting, ovaj, dobijem ulogu i super, eto, taman je bilo snimanje kad je meni... Ja sam imao tipa ispit treće godine glume i nakon pet dana je, recimo, počelo snimanje. Snima. Tako da... Sve je super. Nije ti remetilo školu? Nije. Dobro. To je...
Ja sam siguran da je Bijela obećao profesoru da će da te pazi i da neće da te pokvari za ubuduće. Da, sigurno, sigurno. Verovatno je morao to da, to da obeća. Da garantuje, da. Da, da. Ako ste saglasni, ja bih napravio kratku pauzu za reklame i da onda nastavimo razgovor, može? Vi ste domaćin. Da, hvala vam, Rašo, divni ste. Zadovoljstvo je raditi sa vama. Izvolite. Večeras imamo posebne muzičke goste. U pitanju je bend Prototip, to je beogradska alternativna grupa, deo Haligali muzičkog kolektiva, koja se žanrovski najbolje opisuje kao post-punk bend. Na početkom ove godine za izdavačku kuću Pop Depresija objavili su svoj prvi album sa Ivice Sanjanja, koji trenutno promovišu velikim koncertom u Domu mladine 10. novembra. Ovi momci imaju ozbiljnu vezu da bi se pojavili u ovoj emisiji, zato ispuštajte njihov rad i vratite se posle reklamu. Sa nama. Jel osjeća neko zračenje, to je zapravo njena replika. Malo su mi se otvorila, odškrinula vrata Francuske. Mislim da Dragana radi na nekim način sa, kao familije. Lep si dečko, imaš lepu frizuricu. Neki ljudi koji, s kojima nisam baš blizak me nisu ni prepoznali. Ožiljak je taj osta. Mogao je film da izađe ranije, kasnije ili šta već, ali film izašao u trenutku. I Aleksi kaže, pa zato što ovaj svet više nije normalan. Pa mi nismo miševi. Mi smo ljudi. I kad je bilo najlepše, uspeo sam da odem. Tako je. Rečenicu koju ne želiš da čuješ u nuklearnoj elektrani. A sada Bane unosi hlorheksidin.
Malo popričamo o koleginicama u filmu. Imamo, da kažem, tri ženske uloge koje su onako u fokusu, ili četiri, možda, ne znam, vi mi pomozite. Da. Kako je to vama izgledalo? Kako su devojke to izgurale? Posebno šišanje, koje bih rekao da, Alisina, koje bih rekao da... Tu je posebno skidamo kapu. Nekako smo, čini mi se, i dok su nas šišali u tom kadru, najviše imali tremu zbog nje i kad je ona to prošla, pošto je ona pila i prva u... Ako sam dobro razumio, ona je stoički to podnela. Apsolutno, apsolutno. I stvarno smo nekako sa velikim poštovanjem se odnosili prema njoj. I moram da pomenem da u ovom prošlom insertu, ova replika koja dobro prolazi, jel osjeća neko zračenje, to je zapravo njena replika, pošto smo mi sa Bijelom za stolom, ona mi je rekao, smislite nešto. Da. Mi nismo mogli da smislimo nešto. I onda nam je Alisa rekla, kada Ogi pita šta da plasiram na francuskom... Alisa rekla, pita je li osjeća neko zračenje. Tako da to je njena replika, ja sam je samo izgovorio. Kad budete teli muvate devojke, zvojite Alisa da vam kaže šta da... Jeste, tako da je, i to pokazuje koliko smo bili tim, zaista. Istina je inače u toj sceni sa šišanjem da su to profesionalni frizeri, da su se njima tresle ruke... Pa jeste. Kad je trebala scena da počne. Nas je ošišao sve zapravo u tim pojedinačnim kadrovima Kempes, koji je masker u Narodnom pozorištu, zato što se profesionalnim frizerima tresle ruke. Moje šišanje, ja mislim, iz trećeg. Stvarno, mašinicom. Da. Možete zovete mene, ja bi vas Olindor sa zadovoljstvom. Tako je. Ja nemam taj, ko što možete da vidite, nemam nikak problem. Rašo, kao što je... Aleksisov srpski veliko iznenađenje za sve nas ovde. Ne znam, tvoj francuski da li iznenađenje, sa obzirom da ga ja ne govorim, meni je delovalo kao da je super. Kakav mu je francuski? Perfektno. Stvarno? Dobro. Merci, monsieur. Da li bi to malo ovde, da li bi objasnio ljudima, da li bi se pohvalio malo? Pa znaš kako, ja sam za potrebe jednog filma 2005. godine, to je bio film Žaka Fieskela, Kaliforniji, dobio ponudu koja se nije mogla odbiti. A to je, ako naučim francuski, glumiću u filmu, dobit ću ulogu. Ja sam za 3 meseca naučio tu neku bazu jezika, dobio ulogu, otišao u Pariz 2005. Tamo sam, zahvaljujući nominaciji za Cezara, ne Cezaru, gospodine Cezar, ja sam ušao u nominaciju, malo su mi se otvorila, odškrinula vrata francuske filmske škole i onda sam jedno narednih 10-12 godina, ne škole, nego tržišta. Tržišta, da. I onda sam 12 godina radio... tamo filmove i završit ću ovo pitanje sa mojom radošću što sam bio domaćin francuske kulture, francuskog jezika u srpskom filmu i što sam imao šansu da glumim sa Aleksijem zato što ni godinu dana pre početka filma sam gledao jedan film koji je na mene ostavio jako velik uticaj. On se zove Les Misérables, odnosno Jadnici, gde Aleksij igra glavnu ulogu. Francuzi po meni jednom u 5 godina ili 4 godine naprave film koji... Spektakl. Spektakl koji se može gledati i za 10, i za 20, 30 godina. Takav je ovaj film u kome on igra i ja kad sam njega video prvi put, ja nisam ni znao da on govori naš jezik. I kad su mi rekli da će on da igra, ja sam shvatio u stvari da je Draganova želja da dovede zvezdu francuskog filma jako velika. Da. I mislim... Hvala. I mislim... Mislim da je Aleksij imao hrabrosti da prvi dođe ovde i da prihvati ulogu u našem filmu, iako mu nismo mogli garantovati uspeh. Tako da znam da je rizikovao, ali mislim da se rizik isplatio i da je napravio sjajnu ulogu i mnogo sam srećan što sam radio s tobom. Ja verujem da je ta njegova srpska polovina bila presudna da podnese rizik neki. To je... Pa možda. Uslov da ga primimo među nas Srbe, jedan je ispunio, to je da pije rakiju, i drugi je da bude ludi da rizikuje. Tako da, sad si naš, to ti je to. Da znaš da ti je... Više se nećeš voditi kao francuski glumac, to možda zaboraviš. Sad si srpski glumac, nećeš imati leba da jedeš, ali će se smeješ svaki dan. To je neka... Tako se ovde živi od toga. Je li istina da si 3 puta završavao snimanje na ovom filmu, a da si dobio samo jedan poklon? Ljudi ne znaju da Bijela ima lep običaj kad glumac završava svoje scene, dobije poklon od Bijele. Da. Ti si 3 puta završavao svoje scene, a dobio si samo jedan poklon, tako? Da. Zašto to? Jesi se bunio, jesi tražio nešto od sindikata? Ma ne, ništa. Ne. Ja mislim da Dragan radi na neki način kao familije. I svi smo bili zajedno i to je bilo više od radnje filme i kad je gotov dan, onda idemo svi
sebe kod sebe. Bili smo zajedno i za mene je bilo više od film, nego tu sam se našao sam svoje korene i našao sam druga familija, da, ozbiljni ljudi i ljudi sa koji imaju duh i to mi je bilo pa jako dobro, mislim. Ne mogu da nađem reći. Možeš pređeš na engleski slobodno ili na francuski, to je raš. Neću. Samo šta god hoćeš, sad mi smo spremni, tu pokrijemo dva jezika, niko nam ništa ne može. Čekaj, u Francuskoj nije to slučaj, recimo, kad snimaju filmovi. Da li se, ne družite se toliko, nije... Pa ima ponekad, ali nije. Ne, ja mislim da ovde, ovaj film je bio... Mislim, specifičan. Jer smo igrali jako ove... tužne stvari i duboke i trebalo je nam da budemo zajedno i veseli da kao u film bilo je teško, ali na kraju onda je samo veselo. Vaše ponašanje i raspoloženje je zapravo i van filma bilo kao i u filmu. Da. Pa to je priča, prijateljstvo isto između Francuze i Srbin i to je bilo. Ja sam tu došao sa moji prijatelji koji su bili isto ove francuski glumci. Oni su bili prvi put u Srbiju, nisu znali gde idu, kako će biti. I kad su se vratili u Francuskoj, bili su zadovoljeni i sad imaju prijatelj ovde. Da li bi ti rekao njihova imena, da ja nešto ne pogrešim? Ja sam ih vidio na premijeri. Jérémy Lahert, Olivier Barthélémy, Anne Serra, Jean-Louis Coulloc i Cédric Apieto. Divna ekipa, stvarno. Ja sam ih ovako upoznao van filma, zaista veseli ljudi. Sve je bilo super. Ogi, lep si dečko, imaš lepo frizuricu. Ali ovo dok si bio ošan na Čelavo, čuo sam da nešto s devojkama nije. Da. Znam da je malo glupo pitanje, daš, ali lupo, recimo, ja imam kratku kosu i to devojkama ne smeta. U tvom slučaju. Pa da, nisam imao baš mnogo sreće u tom trenutku. Da. Mislim, da, neki ljudi s kojima nisam baš blizak me nisu ni prepoznali. Ali da, najgore je bilo kad nisi imao obrve. Zato što ja sam jedini morao da... Nisam ih ni obrijali, nego su mi ih čupkali. Goran Ignjatovski je bio tu sam u tom teškom trenutku, pošto to stvarno boli, evo nisam ovaj... A i ne samo to, nego to je za svakog Crnogorca težak trenutak. Tako da, da, onako, baš sam imao glavu, kao jedno fino kinder jaje. Tako da nisam u flertovanju imao mnogo sreće. Znači ništa dok je trajalo snimanje? Ništa, da. Pa ja si se osvetio posle. Šalim se, nećemo na tu stranu. Hoću na drugu stranu. Čuo sam da si se pripremao za ulogu i da si čak obilazio Mrčajevce i šta ja znam, okolna sela, odakle bi tvoj lik potencijalno trebalo da bude? Pa ne, on je, mislim, dokumentarno pravi Života Vranić, on je rođen je u Mojsinju. I oni su tamo seljaci mislili da si ti došao kod travarke po lek, neki da si bolestan. Da, pa to je bilo, mislim, ja sam imao taj period od 8 meseci gde sam trebao da smislim kako ja treba da se pripremim za ovu ulogu i pomislio sam da bi bilo zgodno, pošto su mi iz produkcije predlagali da mi se pomogne da sa nekim lektorom radim i da... Zbog dijalekta, malo. Zbog dijalekta, da. Ja sad ne znam koliko je on meni uspeo u filmu, on se možda oseti u nekim notama, negde se to ni ne čuje. Ako ti šta znači, ja ću ti reći, recimo, da sam gledao samo film, nikad mi palo na pamet, ne bi da si Crnogorac. Eto, da. Što ti je dovoljno dobro, da se razumemo. Da. Neću da te kvarim, profesor je rekao da... Tako da, onda sam razgovarao, pošto u užem krugu sa mnom je bio moj najbolji drug, Nenad Popović, on je isto glumac, kolega, i on iz Čačka, i on mi je rekao, idi Roda ti tamo da pričaš sa njima i to, najbolje ti tako. I ja zovem tu etno kuću Erić i pozdravljam ih sve puno, stvarno divni ljudi koji su me ugostili i koji su mi pomogli oko dijalekta i ja odlazim tamo i zovem, ne znam koliko sam zvao, Maju, Erić ili Nevenu, i sve nešto čudnjikava bila preko telefona, pa iako ja mogu da odsednem tu 3 dana, možete da, okej, sve to, ja sam došao. I kad sam se s njima upoznao, to je bila baš trema, kao kako sad im priđe, neće, evo ljudi, ja se spremam za film, pričajte, kao, aj samo pričajte, ja slušam. I ništa, malo po malo, oni kao, a ti nisi
ti nisi došao se lečiš za bubrege i to kod ove... Ja rekao, nisam, ljudi. Čekaj, kako se zove travarka, da je pozdravimo? Ne znam kako se zove travarka. Nisi ništa da viš da li ima travarka? Nisam. Zdrav sam bio u tom trenutku. Ostalo mi je i taj, pošto tako smo i pričali, ja sam nešto razmišljao da je života malo sujeveran i to i... Ne, ali moj drug, sad ga mnogo spominjam, stalno ima nešto sujeverno, tako da se ja počeo i od života i... A čekaj, saznalo si onu priču za... Tako je, pa mene su izuzetno kuće, jer sad ja imam digresiju, ako hoćete. Nema veze priče. Odvedu mene, porodica Erić, odvede me do životine kuće. Baš gde on živeo, tu je sad njegova snaja, caca. I pričao sam s njegovim prvim komšijom, Draganom, i... Kad je Dragan pričao o njemu, to su suze navirale, koliko su oni njega volili, koliko je života bio cenjen kao neko ko je stigao dotle da upiše nuklearnu fiziku, da bude prihvaćen u tom krugu ljudi, da radi na tako ozbiljnom projektu. I onda sam tako hvatao anegdote o njemu. Između ostalog saznao sam od baka Stane koja se družila sa životinom sestrom. Mislim, ja sam znao da mi ne radimo dokumentarno i da... Ali nekako životin lik ostao baš sličan onome što sam ja saznavao o njemu. Čuo sam da je bio izvrstan u pletenju, da je za svoju baku pleo čarape i da je bio jako brz, pa su ga zezali kao ženski petko, ali on je i dalje za svoju baku, da je radio u srednjoj školi... Toplina ta, vidiš? Pa to je on. Mislim, radio u srednjoj školi domaći zadatak za druge. Onda na fakultetu je zakasnio i nisu ga primili da se upiše, on krenuo da izlazi, oni stani, čekaj, kad su vidjeli ocene srednje škole, da je on stvarno bio genije, mislim, za to. Tako da, eto, stvarno mi je to mnogo značilo što sam tamo otišao. Sad dok si mi ovo pričao, pada mi na pamet šta je moglo profesoru Isakoviću da smeta, znaš. Da ako ti uradiš sve ovo što si sad ispričao, to bi trebalo bude normalan proces kod svakog glumca koji dobije ovakvu ulogu. Međutim, ako ti sad primetiš da možeš dobro da odigraš i da budeš uspešan bez tog procesa, onda ćeš možda krenuti tim putem i nećeš se za svaku ulogu ovako pripremati. Možda. Ali ja ti od srca želim da se za svaku ulogu spremaš ovako. Fascinantno mi je gdje si sve išao i šta si sve radio da bi odigrao ulogu. Pa čak sam krenuo da učim s mojim tetkom da pletem. Bila je ta neka ideja da... Sad ne znam koliko smijem da otkrivam, ali da, bila je neka ideja da taj džemper koji posle ostane Radoj, da ja kažem mom donoru Bizonu, da mu ja kažem, ja ću vama, kad se ovo sve završi, da vam ispletem džemper. I to smo mi snimili, ali posle to nije ušlo, tako da sam ja vežbao, jer smo pričali sa Bijelom da možda negde, da su njemu doktori doneli kao za animaciju. Da ti malo pleteš. Međutim, nije to ušlo, ali nema mesta. Vidi, ako ikad bude trebao neko da plete... Ako počeš, dovi se. A znam samo šal. Dota si stigao. Znam samo šal. Šal ti je dovoljan, Burazeru. Ne treba ti ništa više. Koliko je sad svako od vas zbog uloge morao nešto da uradi? Ti si već malo ispričao to. Znam da ne voliš glodare. To ti sigurno nije prijalo. Je li tako u filmu si veoma često sa njima? Da, ove miševi, to je bilo malo teško, ali... Dragan i svoj brat Goran su mi gledali kao, aha, sad vidit ćemo ako si pravi glumac. Ajde, samo idi i pa dobro, prošlo je, dobro je prošlo. To znači glumački test? Da. Pravi? Da. A, kaži mi, si razmišljao možda o liku tog doktora, s obzirom da i u filmu se kaže da se ne zna pravi razlog zašto nije dobio Nobelovu nagradu za medicinu, s obzirom da je imao je važnu ulogu oko transplantacije koštane srži, da je to prvi put izvedeno. Jesi uspio nešto da istražiš o tome, da li znaš? Pa, to je... Mislim da je to politika, sad ne znamo. Možemo, ima puno, kako se kaže, hipoteze. Hipoteza, i mi imamo tu reći. Ali on je uspio i on je bio prvi. I taj film sad to pokaže i to je najvažnije. Da, pa možda mu nešto i pomogne tom doktoru, retroaktivno. Nikad se ne zna, sve je moguće, da ti kažem. Kad film pogodi gde treba, sve je moguće. Rašo, o tvom liku smo pričali da on nije bio ozračen, ali da je učestvovao u tome. Koliko si ti morao da se spremiš, naučiš? Pa meni je najteže bilo u stvari rad na fizici, zato što ove dve scene kod nuklearnog reaktora su za moj lik negde bile ključne da opravdam profesiju, a ovo kasnije u bolnici je već bilo stvar ljudske patnje i sopstvenih nekih
žrtava, ali ove dve scene kod reaktora su bile jako... Dobro, nije bilo mnogo fizike. Pa nije, ali pazi, ti moraš da naučiš. Mi smo imali predavanja, nekoliko puta su nam dolazili naučnici iz Vinče i satima smo razgovarali kako dolazi do procedura, šta je lančana reakcija, kako do nje dolazi, kako to izgleda fizički kada te šipke ulaze u tešku vodu, šta znači 175, šta znači 173, šta znači... fuzija, fisija. Diži cevku, spuštaj cevku. A to je sve trebalo, iako nismo mogli da objasnimo publici, mi smo to trebali da razumemo. Da. A ja o tome stvarno nisam znao ništa, tako da mi u stvari to negde bilo najteže. Da se pripremim, da ne ispadnemo ovaj, naš banalni. Naš... Ne, izvini, ja sam ja u prezimenu imam Bukvić, pa ljudi kažu, bukva. Bukva se nije. Gde, vidi, malo smešno, ja sam u gimnaziji išao prirodno tehnički smer, imali smo 5 časa fizike nedeljno, hteo sam se obesiti, znaš. Zato sam rekao, nije bilo mnogo fizike, ali u stvari, kada slušam, veoma mi je zanimljivo kako u stvari, šta se deša u glavi glumca kada ulazi u neki lik i u neki film. Je li to lik stvarno postojao ili si... Jeste, Dojko Maksić. Jesi ti slične stvari radio ili... Nisam ja, kao Ogi, nisam imao ovih 8 mjeseci, meni je Bjela javio ovaj, recimo 2-3 mjeseca prije samog snimanja da ja radim ipak. Tako da u suštini imao sam taj njegov dnevnik bolnice Kiri koji sam pročitao i negdje sam, naravno, naš scenarijo je bio nešto drugo, ali eto, ime je ostalo. Ja ne mogu da tvrdim da je Radojko bio takav. Da, ali si ga ti tako zamislio. Ali sam ga ja tako zamislio, predstavio i mislim da eto, mu je negdje omaž i to što se ime pominje. I mislim da je neki vedar lik, fin lik. A čim je pozitivan. Mogu da se družiš s njim, mora da bude vedan. Pa da, naravno, vukli smo jedan drugog u tom pravcu. Tako je. Tako dugovečan je bio, umro je... Apsolutno, umro je prije 2 godine od korona. Da. Pa. Bjela i scenaristi su ga upoznali, ja nisam, nisam imao priliku da ga upoznao. Što bilo možda korisno da si ga ti upoznao. Pa ne znam. Ali dobro, nisi mogao. Da, da, da. Vidiš, nisam znao to. To je ovo. Da. Sigurno nije stigao da pogleda film, nikomu nije pokazano. Nije, ali mislim da je bio obavešten o tome da će film da se radi, pošto je Bjela prava otkupio pre jedno 6 godina. Sad, da, da. Ako grešim, izvinjavam se. Ne, jeste, nešto dugo se krčkao taj film, ako mogu taj izraz da upotrebim. Jeste, jeste. I ti ljudi su bili svedoci tog događaja i na kraju krajeva i žrtve. Jer koliko sam ja shvatio, samo jedna ili jedan od njih i imao porodicu posle ovog akcidenta. Da, Lisin Lik. Oni su, da, Lisin Lik, Rosa. Da, ona je, Dangubić, je li tako? Da, ona je imala potomke. Ona je imala potomke, a ostali nisu imali potomke, tako da, eto, preživjeli su, ali ožiljak je taj ostao. Srž filma zapravo, ako se ne varam, evo, razgovarali smo i pre nego što ste vi ušli, je u tom ljudskom povezivanju između Francuza koji apsolutno ne znaju te Jugoslovene, i tih Jugoslovena koji apsolutno ne znaju te Francuze i moment u kome svi ti Francuzi urade sve što je u njihovoj moći da spasu te Jugoslovene koje ne znaju. U sklopu slike istorijske gde je to predvorje hladnog rata ili već postoji hladni rat, gde smo mi bili komunistička zemlja, francuska kapitalistička, koliko je takva neka priča realna danas ako uzmemo obzir sve što se dešava u svetu gde čini mi se možemo da vidimo briga ljudi jedne u drugima postoji samo na društvenim mrežama. U praksi jako malo toga se radi. Da li film možda može na taj način da skrene pažnje na sebe, da to bude u stvari neka poruka koliko je čovjek čovjeku važan ili može da bude važan? Ili čak presudan? Da. Hoćeš... Pitanje je za sve vas. Da, da. Kogod želi prvi. Pa meni je, ne znam, evo ja sam gledao 6. put film, tako da svaki put zastanem na toj replici koju kaže Aleksi kada ga automehaničar Raymond pita, a što, mislim, sad ću da, to je replika, mislim, a što svet srlja u to nuklearno sranje? Zašto? I Aleksi kaže, pa zato što ovaj svet više nije normalan. Da. I evo, svesni smo šta se dešava. Definitivno više nije normalno. Da. Svesni smo šta se dešava i na svim samo frontovima sad, tako da tam je replika toliko... Meni je ostala replika od naše kolege Olivija Bartalemija, koji je bio sad na premijeri filma, kad kaže, kad on pita Matea, kaže, pa čekajte, on igra francuskog državnog služba, francuskog obaveštajca, agenta koji mora da primi te ljude, te naučnike u bolnicu, znači komunističke naučnike koji se leče u tom momentu u kapitalističkoj zemlji i on postavlja pitanje zašto mi njih lečimo, da ih vratimo nazad,
pa da onda oni završe to što su naumili, pa da krene rat. I to je u stvari, tu se vidi u stvari taj moment razdora, ali onda dolazak ljudskosti i ljudi koji žele da daju koštanu srž u stvari pričaju o tome koliko smo mi spremni da se žrtvujemo jedni za druge i kako je u stvari to suština filma. I drago mi je što si postavio pitanje, jer u ova neka nedoba ova poruka ovog filma je da se malo pametimo, da ipak shvatimo da postoji i u nama ljudi i u njima ljudi, da se naprave mostovi. Jer umetnost, ako umetnost ne pravi most, prva umetnost mora da pravi most između dve obale, onda ovi drugi političari, diplomate, teško da mogu da slede. A ovo je jedna priča upravo o tome da mora da se napravi most i da se ne pravi... Meni lično je to najfascinantnije, zato što je u stvari priča o ljudskosti u ekstremno neljudsko vreme. Da. Mogao je film da izađe ranije, kasnije ili šta već, ali film izašao u trenutku... Znaš, nekako, ako pogledaš kroz istoriju i kroz evoluciju ljudske vrste, tom udruživanju i zajedničkom delovanju dugujemo čitav svoj napredak i sve ono što smo postigli, znaš. A sad kao da smo krenuli u rikvirc da razgrađujemo to i da se otuđujemo, ja ne znam čemu imamo onda da se nadamo kao vrsta, znaš, pričamo sad o dugačkim nekim periodima, za 200 godina. Verovatno niko od nas, sad kad bi prognozirao, ne bi pogodio. Šta će da se... Da, a bilo je lakše pogoditi, čini mi se, nekima tamo ranije. Da li ti vidiš isto toko si opšte... Da, zbog toga je jako važan film i Matej kaže isto, kad on pita svoj kolege jel možemo to da radimo, kaže ne može, kad mi to radimo na miševi, onda miševi umre. A on kaže, pa mi nismo miševi. Mi smo ljudi. Znači, ljudi, mi... Na kraju ove umetnosti što imamo u nama uvijek pobedi i taj film je pozitivan. I u tom vreme svi ljudi vole da gleda, ne znam, negativne filme, kao si ti rekao, gde puca, gde ubiju. A ovaj film je drugčije, ima duh, ima pozitivne... Na srce. Na srce, da. Mislim da ovaj film negdje... Eto, kratko ću, da uliva negdje nadu malom običnom čovjeku da vrijedi i činiti dobra djela. Tako, i da ga podsjeti malo oko čega je ljudska vrsta u stvari. Apsolutno. Šta je suština ljudske vrste i upravo to? Nećemo promijeniti svijet, ali eto... Ma ne moramo, dajte samo da ne izgubimo sebe. Lako ćemo za svet. Ako ljudi ostaju ljudi, lako ćemo za svet. Tako da ja tu ništa novo ne bih dodavao. Mislim da smo idealno sad ispali i pametni na kraju, da ne rizikujemo dalje. Ja ću nešto zaznati sigurno. Ja inače sviram kraj emisije kad vidim da smo pametni svi u studiju. A znaš kako kaže Mika Antić? Kaže, i kad je bilo najlepše, uspeo sam da odem. Tako je. Sad je najlepše i nas petorica ćemo uspeti da odemo iz ove emisije, a vas hoću pozovem da odete u bioskop, zaista pogledate ovaj film. Dakle, sve smo manje više rekli, nema nikakvog pucanja, nema nikakve golotinje, nema seksa. Znači, zovemo vas zaista da pogledate jednu toplu ljudsku priču. I ja vam garantujem da ćete svi izaći zadovoljni iz bioskopa. Tu nema dileme, a onda ćete moći da vidite kako ovi momci divno glume i koliko su sebe dali ovom filmu. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme da dođete kod mene, gosta, tebi pogotovo. Znam da nisi davao intervjue mnogo u Srbiji. Oko svega učinio si mi veliku čast, meni to stvarno mnogo znači. Nadam se da ćemo se vidjeti ponovo, a sa vama sigurno hoću. To nije sporno, ti sine sad vidi, to ti je, što ti je. Nadam se da su tvoji dole zadovoljni. Pa da, jesu. Mislim, ja sam ovde već dugo sam. Šalim se, ja mislim oko ovog gostovanja da će biti zadovoljni. Aha, jesu. Ovo ti je druga bitna stvar u karijeri. Prva je karijera. Da, premijera i onda kod tebe. I onda kod mene, i ako prođeš dobro kod mene, svi će ti reći dobar si bio kod Ivanovića. Pazi, ako ti sleteš džemper Ivanović. Da. Šal će jedno ako može. Ne moram dva put, samo onako malo da ga elegantno pustim kad budem išao kod svojih u Mačkov do... Kažu da je hladno. Šali se. Mnogo vam hvala, želim sve najbolje i privatno i u karijeri. Budite ponosni na ovo što ste uradili. Hvala. Hvala. Hvala svima što ste gledali ovaj intervju. Veoma kratko, komičari, 5 minuta, pošta i idemo na spavanje. Dobro, emisija se nastavlja. Kao jedini čovek na svetu koji bi 4 onakva čoveka menjao za 4 ovakva čoveka. Najavljujem veliki dolazak mojih komičara. Dobreče, gospodo, kako ste? Dobreče, sve pod kontrolom.
Ja sam potrošio malo više vremena na razgovor sa gostima, jer sam nekako verovao da je to mnogo zanimljivije od onoga što vi imate da kažete, ali svakako ide i ovaj deo u kome vi imate nešto da kažete. Pa predlažem da pre nego što počnemo sa igrom, vidimo šta smo to naučili prethodne nedelje i da li ste vi naučili isto što i ja. Može? Može. Hvala vam. Šta smo naučili prethodne nedelje? Da obaveštenje Čedomira Jovanovića da se vraća u politiku nije u top 5 najbitnijih stvari, čak ni Čedomiru Jovanoviću. Da su propali dogovori državotvorne opozicije u izlasku na izbore pod jednom listom jer nisu listotvorna opozicija. Da je Matthew Perry preminuo u džakuziju što samo pojačava Banetov strah od kupanja. Da je predsjednik Vučić toliko često na televiziji da je rečenica da bi narod razumeo druga najpoznatija rečenica u istoriji odmah iza ah probavita. Da je reakcija ljudi na vest Velju Ilića ujela zmija uglavnom šta je opsovao. Šta je rekao, zašto ga ujela? Stvarno ova probavita budi sećanje. Da. Bilo, tad nije bilo ograničenja o koliko minuta u satu možete bilo nikakvo. Ali kratko, to traje kratko. Pa da, ali bila divlja lova, bo razvjero seko se film 19 puta s onim tipom koji zatvori atak. Ah, probavit. Da. I to je to, tako da. Čovjek nije gledao film uopšte, taj. Bio neki tekst o njemu da on bio u fuzonu kao to mi upropastilo karijeru. Pa da, ceo život seronje. I već je mu upropastilo. Čovjek je glumac, pa je... On je to vidio. Ne, ja sam mislio stvarno bio u WC-u. Dobro. Ređeš glumce u epizodi gdje imamo glumce. Pa ne, nego ceo život je zbog reklame ispao Seronja. Pa nije ispao Seronja, ako nisam ja to tako shvatio. Nego kako si shvatio reklamu za probavita? Ispao je probavka. Ja mislim da je probavita bio preparat koji treba da ti pokrene. Pa tako je. Pa to znači da on nije bio Seronja, pa je morao da uzme probavitu da bi postao Seronja. A eto. Eventualno postao. Ima obstipacije, razumiješ? Eventualno je postao probavko. Znači, toliko puta sam vidio tu reklamu da sam mnogo razmišljao o njegovim problemima. Vidim ja da si ti dosta razmišljao. Ono što je sigurno je da je reklama zasenila proizvod, pošto nisam čuo da je vlasnik probavite postao, ne znam, drugi Mišković je tako. Pa niko ni ne zna ko je bio vlasnik. Kao Mišković. To je dobro staro vreme kada niko nije znao ko je vlasnik leka, ni koga je napravio, ni šta je u leku. Niti je morao bilo kome da objašnjava. Tad se gutalo šta ti daju, ti izgutaš, ništa ne pitaš. I sad ako imaš sreće, proterate, ako nemaš. Tako. Dič je bio mali, šta je taj gut u to vreme? Da, ja. Bile krizne. Kako stvari uvijek odu u ovom pravcu, vrati, ja ne znam. Izreklamirali smo probavito. Nema probavito, što ću mi izreklamirali probavito, pa ko je odrastao u Srbiji, taj zna za probavito. Ne, ali 90... Znači vidi, imaš Jaffa Keks, Medeno srce, probavita. To su tri kamena temeljca ovog društva. Da, ali nije probavita jedina koja je umjela da protera 90-ih. E, to je pravac. Dobro, igraćemo jednu igru rečenica. Da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada... Bane unosi mikrofon! Hvala Bane, dođi opet! Dobro, u skladu sa večerašnjim epizodom predlažem da igramo rečenicu koju ne želiš da čuješ u nuklearnoj elektrani. Dakle, rečenica koju ne želiš da čuješ u nuklearnoj elektrani. Ah, probavita. Rečenica koju ne želiš da čuješ u nuklearnoj elektrani. Ovo što curi? Ma ništa bre, lupi se likovni ćao bre. Rečenica koju ne želiš da čuješ u nuklearnoj elektrani. Ne, nisu to ninja kornjače, nego kolege iz Ukrajine. A, jednog dana će Bijela ovome da snimi film. U, čekaj. Pečurke nad Balkanom. Rečenica koju želiš da čuješ u nuklearnoj elektrani. Ovo je novi direktor, Mića Grčić. E, ajde naloži kreku dok ne uhvati uranijum, brate. Rečenica koju želiš da čuješ u nuklearnoj elektrani. O, ala si lepo preplanuo u reaktoru. Vadi, ma ne njega, šipke. Rečenica koju želiš da čuješ u nuklearnoj elektrani. Novi vlasnik će napraviti ovde restoran. Vidi, to što držiš u ruci je Geigerov brojač, a to što krči ne znači da se pokvario. Rečenica koju ne želiš da čuješ u nuklearnoj elektrani. Ti, Milivoje, cepaš atome. Dragutin gura kolica, a Bogoljub slaže. Je li jasno?
Dobar dan, ovo su nove kolege, radili su u institutu Dinča. Rečenica koju ne želiš da čuješ u nuklearnoj elektrani. A sada, Bane unosi hlorheksidin. E, aj ovako, znači, ko zadnji ispije pivo, ide da vidi šta se ono puši kod rektora. Dobro, to je... Nema niko ništa da doda. Da bi igra i dalje bila regularna, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada... Bane! Tako je! Bane iznosi mikrofon! Ja sam se usad... Razmišljaš sad... Razmišljaš? Da si razmišljao ti, kažem. Kad si seče za YouTube ovi paneli, i onda nema ova priča pre toga što smo mi pričali, i izgledat će samo da sam izašao koji idiot i rekao, ako probavite ničega, šta ćemo? Isećit ćemo tvoje delove. Ne, ne, ma ne smeta meni to. Koji tvoj deo bi volao da isečemo i stavimo na YouTube? Neću da se isečem, meni je svaki moj deo dragocen. A možemo mailom ljudima da šaljemo opisno što je bilo. Opisno, da. Iđe mislio na ovo da bi bilo smešnije. Znaš šta, mi možemo da stavimo i deo priče pred panelom. To bi baš bio dobro deo. Znaš zašto? Zato što je, vidiš šta je fora. YouTube kanal je moj i emisija je autorska moja. I u principu mogu da okačim šta god želim. A šta god vi želite i ja želim jer vi ste moji i ja sam vaš. Čuješ? Akt probavita. Akt probavita, da. Ništa gore od ovog nisam čuo život. Gledamo rubriku Stigla me pošta. Krećemo od mesta broj 5. Ali što su pali u ovo? U vodom, što ih je ograda gurala dole. Šta je bila njihova ideja? Da te lepo izgledalo. Pa ne znam, da. Odrade film do kraja. Aj, brate, izađemo da se ljuljamo na ovom mostiću koji ni za što nije zaključio. Mesto broj 4. Pa ubio ga i kje. Al pas dođe kao staj. Mesto broj 3. Ne, nekome je bilo mnogo važno da ima ovakav video. Mesto broj 2. Jsi ga čuo. Ali ostavi je nju, znaš. Drži dok se ne vratim. Izvini, drži ovih 50 kila, moram nešto samo da stavim led na prst. Mesto broj 1. I trust my wife. I trust my wife. Bili ste divni kao i uvek. Veoma sam ponosan na ovu našu saradnju, koja prestaje večeras. Da, da nemamo veze. Ma neke vesti da vam kažem, ali dobro ne znam. Najbolje je prekinuti kada je najslađe, mislim. Stvarno je. Nije budalo. Postoji tu neko... Nema veze, gure se. Nije ni važno. Gure se. Nije ni važno. Tamara. Šalim se, hvala svima što ste nas gledali. Sutra uveče na ovom istom kanalu u nekom trenutku 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Ne zaboravite, braće i sestre, sami smo krivi za sve što nam se dešava. Laku noć, prijatno!